Нашата народна странка, доктор Миле Добротавилиќ, желала да учествува на изборима у општини Негутин и правовремено исполнила све законски обавезе како би њена листа била проглашена од стране општинске изборне комисије. Међутим, због очитог страха владајуће гарнитуре у општини Негутин и бојазни да би садашње руководство могло да изгуби предстојеће изборе, запазене за 16. март, Opštinska izborna komisija je po nalogu vladajuće garniture u opštini Negutin uskratila našoj listi mogućnost da se kandiduje na izborima. Obaveštavamo javnost da je opštinska izborna komisija u Boru prihvatila listu Vlaške demokratske stranke, dok očigledno opštinska izborna komisija u Negutinu za našu stranku ima posebne aršine. Naša prvenstvena želja bila je da se sadašnja neodgovorna opštinska vlast što pre promeni, jer to je jedini način da se spreči dalje urušavanje opštine Negutin. Zbog toga Vlaška narodna stranka dr. Mile Dobrosavljević poziva sve njene birače da na predstojećim izborima svoje poverenje daju Srpskoj naprednoj stranci, glasujući za listu Aleksandar Vučić, budućnost u koju verujemo, kako na lokalnim, tako i na republičkim izborima. Do konačne pobede, predsjednik opštinskog odbora Vlaške narodne stranke dr. Mile Dobrosavljević.